Stavi na česka. Da. Radite u? U tajnoj službi? Pa loše vam ide taj posao. Ja ne znam kakva država, takva i tajna služba. Marko, samo kad nestanemo. Mi ćemo nestat, to kad će reći ljudima di smo je. Di su ona dvojica kretena, evo ih tam, ajoj! Jel imate broj neki uz vas? Jeste, ne znam. 0-0-0. 0-0-0. 0-6-9. A šta su upravo gradi? Vozi kamione električne. U inozemstvu vozi kamione električne. Ja se ne znam, nas jebe ili šta je? Jebe nas. Malo je sumnjivo. Ovo je svomba, plaća. Vidiš kako izgleda inozemni vozač aviona, kamiona, kako izgleda ovaj naš domaći. Ko profesor je ovo. Ovo je intelektualac, ovo vidi ga, ono. Ja neko ti govedo, čovječe, on je bufalo, ono. Bufalo. A nije mi ništa drugo palo na pamet, kako se zove? Bizon je. Bufalo. Zamisli nadimka, je, bufalo je. Pa to je strašno zvuči. A šta ti, brate, radiš? To se ja nekad pitam. Šta si? To si ti nekad pitam. Ovo neki filozof, šta je? Jes, hvala. Ovaj ima egzistencijalnu krizu usred stand-up showa, jebate. To se i ja pitam, da. Jesi u vezi? To se i ja pitam. Kao ljubav, i zašto si prebrzo svršio? To se i ja pitam. Jel mogu sad ja, to se i ja pitam. A nego da se vratimo na inozemni električni kamioni, to ne vozi samo, jebate, ono... Ne, ne. Ovi su ludi ovdje, 100%. Jeste vi, niste baš taj nagetica, jeste vi ona što James Bondu daje kao, evo imamo nove sprave. Jeste ona tajnica koja nešto, on uđe kao što se radi, zapali cigaru, ona kao nešto. Ej, sumnje, ovaj čovjek je možda James Bond sad mu je krivi kao ovo. Možda sad to dođe od... Nije, to je Tom Cruise, ali nije ovo James Bond, da je, ona bi već rekla, tako da... On bi se krenuo predstaviti Bond, a ona bi rekla James Bond! Lajava tajna služba.